Vokalni izvođač Nebojša Denić sinoć je u Velikoj sali Doma kulture u Gračanici održao koncert humanitarnog karaktera. Prikupljena sredstva biće usmerena za freskopisanje crkve Svetih Flora i Lavra u Lipljanu. Sam povod za ovaj humanitarni koncert je takav, znači da se gradi jedna svetinja, da naša generacija učestvuje u nečemu što mnoge generacije pre nas nisu uspele da odrade i što ćemo samim tim činom da će Bog sledeće godine, znači na Saboru Uskrsu u Lipljanu, imati jednu novu svetinju, znači oslikanu, videti ovoliko ljudi, pozitivnih ljudi, toliko pogleda, toliko energije, toliko darodavaca, znači da osjećaju tu neku, znači, pripadnost i prostoru i crkvi i da učestvuju u nečem plemenitom, ja sam stvarno ono od srca oduševljen. Humanitarni solistički koncert Nebojše Denića za sve nas predstavlja dvostruku radost, kazao je lipljanski paroh. Prvo, zato što je ovo koncert humanitarnog karaktera za prikupljanje sredstava za freskopisanje crkve Svetog Flora i Lavra u Lipljanu u ova teška i smutna vremena, a ujedno i mnogo lepa promocija jednog od među najboljima kod nas u Lipljanu, profesora Nebojše Denića, jer to je čovek kod koga ponekad ja pronalazim inspiraciju da mogu da nastavim dalje. Gošće koncerta bile su Jasna Đokić i Miljana Slavić, koje su pružile podršku Nebojši u ovom humanom poduhvatu, a podršku je iz prvih redova pružila i predsednica opštine Gračanica, kao i mnogobrojni sugrađani. Predivno veče u Gračanici, predivna izvedba našeg profesora Nebojše Denića, ja sam oduševljena. Ovo je jedna humanitarna akcija i naša mala donacija znači će mnogo, eto, za freskopis crkve Svetog Flore i Lavra. Drago mi je da sam deo ovoga i drago mi je da je bilo ovoliko posetioca. Predivan koncert, prelepe pesme, jedno veče prepuno emocija i jedan divan povod. Ovo je humanitarni koncert, povod u koga smo se okupili kako bismo olakšali i pomogli oslikavanje crkve u Lipljanu. Sve čestitke Nebojši za ovakav koncert i organizaciji za sve ovo. Prelepo. Završetak radova na crkvi u Lipljanu očekuje se naredne godine na praznik Svetih Flora i Lavra, tačno 90 godina od početka izgradnje crkve, koja je poklon regenta Aleksandra Karađorđevića građanima Lipljana.